I u nastavku sa doktorom Goranom Vilotijevićem o deci i roditeljima, državi i društvu i kako učitelj, ali i njegovi učenici mogu da postanu i ostanu neko i u najgorim vremenima. Novac bi bio nešto što nas kvari. Kako to da objasnite sada deci ono koja u ovom trenutku razmišljaju potpuno drugačije? To je ono što je Rousseau rekao, kaže da je, sad parafrazirajući, da je koren svih zala, da je koren zla i svih ratova i nedaća tada bio kada je neko zabio motku u zemlju i rekao ovo je moje. Znači vlasništvo. Ali menjaju se deca, u pravu ste. To sam htjela da vas pitam. Vi ste neko koji je generacijama, pa čak i u toj prelomnoj, pa nadalje, pa onda su imali još nekoliko prelomnih decenija, godina, sudbonosnih po nas, po ove starije. Doduši i po ove mlađe, jer kod nas to traje predugo, pa je onaj neko koji ima 9 godina pre 30, sad već ima 39. Znate šta, ono, to što... Ali pas, vi ste uvek govorili isto. Vi ste učili isto. I ostali ste neko ko, evo, s kim plačete kad vam neko javi da je završio, da je prva vaša generacija. I ne znate što plačete, ali plače i on. Hoću da kažem, kako, eto, svi znamo, sve te generacije znaju, pa i moja i vaša, šta je to što nam fali. I ova današnja deca negde u dubini duše, znaju, tragaju za Banović Strahinjom u sebi, uprko svemu što im se događa. Da. A kako onda da ih osnažimo? I kako smo onda dozvolili da oni glasniji, kako rekao smo na početku razgovora, unište nadvladaju, i ono malo da, dobrote, u nama da. Dobrote. I nade. Nemamo primere. Znači, znači, elita mora da se stvori nova. Jer šta je elita? Elita bi bila jedna grupacija koja određuje diskurs jednog društva. Znači, određuje ponašanje i vrednosti sisteme društva, to je elita. Sad, ko je naša elita? Ko? Ako vam budem rekao, tužit će me. Ali estrada... Braniću vas. Estrada, neki obskurni likovi, gde imamo one likovi koji izlaze, izlaze iz fabrike za proizvodnju starleta. Da imate razlikuju se samo po ono M21, M22, znači po modelu se razlikuju. To oni se nameću kao uzori. To je... Je li namerno ili slučajno? Ali to je svuda tako. To je negde, ne znam kada je Trump pobedio u Americi. 14. Sad je to već, da, kao 14. Recimo, 14. da je bilo. I jedno 6-7 meseci pre toga čitao sam neki tekst, na engleskom je bio, nekim stranim novinama, gde čovjek objašnjava. Kaže, pobedit će Trump u Americi. Kaže, garantuje. Kako, zašto? Kaže, Trump je pobedio 1990. godine, kada su novine umjesto o piscima, književnicima, počeli piše o starletama, kada je History Channel počeo da prikazuje garažne prodaje. Znači, to je onaj period kada je sve krenulo se urušava. Ja ne znam šta se sve desilo. Ali mi smo imali svo vreme ovoga sveta da se naučimo na greškama. Zašto se ne učimo na greškama? Je to samo naša specijalnost ili planetarna? Pa to je planetarna, jer te greške donose profit. Ali vi ste umeli da na greškama naučite vašu decu i da oni odu kući misleći da se igraju? Da. I to je ono što kažem, pošto držim seminar neki, radim nešto kao trener za UNICEF. I sad tamo, kad kažem ovim vaspitačima sa kojim radim, kažem, vi menjate svet. Ako promenite jedno dete, promenili ste svet. Znači, radite tokom veka svog radnog, radite sa 200, 300 klinaca. Da 20-oro promenite, da nešto malo utičete na njih, vi ste promenili ceo svet. I ako svako od nas tako radi, ako promenimo sebe, promenit ćemo svet. Kao i, recimo, roditelji. Ono što, da se vratimo malo i na školu. Da kaže ono, zašto roditelji, zašto nema uspeha škola u popravljanju ponašanja dece? Znači, ne ide sve iz porodice, ali mnogo ide.
gde greške roditelja dovode do grešaka dece. Znači, u školi ne treba vaspitni rad sa decom, treba sa roditeljima. Je li imate to na umu? Pa jednoga dana, kako da sam ja neko. Aj, pre nego što mi odgovorite na to pitanje, imam još nekoliko važnih. Da, ajde. Neznalice ili štreberi? Šta je teže? Šta je teže, neznalice ili štreberi? Po njih? Po ovi neznalice su srećnije. Pardon. Šta ima tu? Kod nas u društvu se vrednuju jedni i drugi, što nije dobro. Gde imamo, znači ono, moramo promenimo nešto tu, recimo u školi. Sad uzmete to, zamislite jedan krst, ovako, i sad gore imate permisivno vaspitanje, dole autoritarno. S jedne strane mnogo ljubavi, sa druge nedostatak ljubavi. E sad, ako imamo permisivno i ljubav, tu u tom, znači imamo... Tu imamo demokratsko vaspitanje, partnerske odnose, saradnju, razgovor. I to su deca koja se uče kritičkom razmišljenju. I tu se razvijaju darovite deca. A sad, ako imamo mnogo ljubavi i strogoću, tu se razvijaju štreberi, tu je ono kontrola. Onda imamo autoritarno i nedostatak ljubavi. Znači, tu imamo decu koji imaju probleme u ponašanju. To je ono, naše vreme je bila ona urbana legenda o deci oficira. Da. E sad imamo nedostatak ljubavi ili pogrešno iskazana ljubav i sve je dozvoljeno. E tu imamo decu koji imaju neke traume, neke greške u vaspitanju. Što bih rekao, ono, prosječan građanin sveta. Da. E sad, ono, ovi tamo gde je ljubav i permisivno, to bi, recimo, bio Herkul. Gde je ljubav i strogoća, to je Ahil. E sad, od čega, što vodi svet u napredak? Znači, ovi štreberi, Ahil, znači, to je onaj koji će da izvršava zadatke, da osmišljava, da radi, ali je potreban onaj kreativac. Jedan Nikola Tesla je promenio svet. Znači, 1000 ovih pametnih, divnih inženjera projektovali su hidrocentralu, pravili, radnici gurali kolica, ali je bio jedan Tesla. I kroz istoriju pamtimo tog jednog. Pamtimo one najgore i one najbolje. Jel umemo da prepoznamo? Kad umru. Da. Kada odu. A vi danas to je, u školi... Što ni, oni sami ne mogu da prepoznaju sebe i svoju veličinu. Ali sad, recimo, evo vi sa toliko iskustva. Da. Jel ima te dece oko nas? Danas? Ima. Recimo tu u školi... Jel ih volimo, jel ih negujemo, jel ih mazimo, jel ih pazimo, jel im dajemo šansu, jel su oni najbolji, jer ih poredimo, jer su oni autoriteti. Teško je njihovo detinjstvo. Ne znam, ja imam sad ono na osnovu mog iskustva, recimo. Ovde u školi, eto, imali smo... Bile na vašoj televiziji, bila jedna moja učenica bivša, Ana Ninković, i njena sestra Milica, koje su bile predivna deca. Znači, ta Ana, ona nešto je radila, je istraživala položaj žene u pesmama. Znači, jedno pametno dete, devojka sada. Pa ona je verovatno malo i o Anđi pričala iz Banović Strahinje. I recimo, kad sam radio promociju škole, išao sam po vrtićima i pričao o pripremi za polazak u školu, ona je uvijek išla sa mnom. I ona je držala predavanje odraslim ljudima. To je trebalo da vidite, gospođicu. Ne znam, Milica... Njena starija sestra, ona je psiholog sada, radi na filozofskom fakultetu. Recimo, imali smo problem jedan sa nekim dečakom gde ga je celo odeljenje maltretiralo. I onda sam razredna se nije baš snašla, pa sam došao ja na odeljensku zajednicu da popričam sa decom. Klinici me gledaju i slušaju i sve je bilo onako nategnuto dok Milica nije skočila, lupila rukom od sto i ispričala ona svoju verziju kako ona vidi sve to. I posle toga je nastao tajac. I on je sad psiholog. Eto, na neki način, ako se jednu mrvicu ja pomogao njoj da postane psiholog, ja sam presrećen. A kako vam sad ovo stvarno društvo sada izgleda? Šta su naši današnji autoriteti? Ne govorimo u školi, ne govorimo o sistemu vrednosti. Evo, ja znam da vas to, da se u politiku ne razumete, ali vas sa te strane... Ja sam pokušavao, ali sam probao. Ali sa te strane vas ni ne pitam. Pod jedan, ne može sve u životu biti politika, mada očito da dobro ide onima koji su želeli da nam to nametnu, onima koji žele da drugačije i različito mišljenje zapravo
bude podvedeno pod nešto što je loša rabota, neka nemoralna priča. Znate, ovdje je najlakše reći kad je nešto, kad imate svoje mišljenje, da je to neka politika, a politika je već odavno ovdje postala pežorativna reč za sva moguća nedela. A pritom svi se otimaju da se bave njome i baš nam odatle stižu onako kritike. Lukrativno. Lukrativno, da. Zato vas to pitam. Kad vidimo... Kad je čovjek gore. Ima ona poslovica, kaže ono, kad si gore ne uzvisi se, kad si dole ne ponizi se. E sad to je veoma teško... I kako se to deci objašnjava? To je teško odraslim objasniti. Gde, recimo, ono, oni koji su bili gore, nisu primetili, nisu, previše su gledali u visinu, nisu primetili šta se dešava. I onda je negde 88. pobedila neka palanačka Srbija. Znači, tada je izgubio rock'n'roll, pobedila Ibarska magistrala. Jer smo mi bili previše uobraženi i nismo gledali, nismo obratili pažnju šta se dešava. I pobedi neka kafanska varijanta palanačkog nacionalizma, koji ide... Umjesto da gaji ljubav, oni su gajili mržnju. Gde ima prokletstvo malih razlika. Gde svi ovi narodi ovdje, na, što je sad moderno reći na Zapadnom Balkanu, previše smo isti. I sada, da bismo imali neku svoju posebnost, mi moramo tražimo razlike između nas i njih. Ono, pod navodnicima njih. Gde... Ići ćemo na kulturu, na jezik, izmišljanje novih reči, izmišljanje neke tradicije koje nema, izmišljanje kulture koje nema, izmišljanje i sve je zasnovano na nekoj mašti koja je negativna u ovom smislu. Što se sada događa? Mi smo sada u biblioteci i neko pokušava da uđe. Klinci pokušavaju da uđe, vjerojatno. Žele knjige da uzmu. Jel to? Sprečavamo ih. Jel žele knjigu, deca? Da, sprečavamo ih. Jel deca žele knjigu? Moramo da ih učimo o tome. To je, moraju da odrastaju s knjigu da bi zavoljeli knjigu. Jer to je... Ne znam, ono, mnogi stvari koje nam dolaze i sa zapada, šta je problem sa time što ih prihvatamo nekritički, ne promislimo i primenjujemo onako kako smo u prvom trenutku shvatili, što je obično pogrešno. A sa istoka? Sa istoka ima divnih ideja i sa istoka, samo što za njih malo ljudi zna. Recimo, evo jedna divna ideja sa istoka. U Rusiji ima škola jedna, Šatalov, pedagog. On je napravio školu u kojoj je nestala trojka. Gde sva deca imaju četvorke i petice, ali zasluženo, ne poklonjene. Jer, koja je logika bila njegova? Kaže, ono je odrastao čovjek, političar, predsjednik, kad priča. On se pripremi, pa ima podsjetnik. Profesor kad priča, ima podsjetnik, ima prezentaciju. A đake teramo da uče sve na pamet. I da sve znaju, da sve imaju u glavi. A mi maturi to nemamo. I onda su napravili školu gde su timovi pedagoga, psihologa osmislili kao neke mape uma klinci da prave. I na osnovu toga su učili i radili. I to je bila škola u kojoj su sve nestale trojka, sve četvorke i petice su bile zaslužene. A jedinice i dvojke? Nema. Sva deca su bila uspešna. Jer mi možemo da napravimo školu u kojoj su sva deca uspešna. Jer svako dete, svako, evo ovde... U prostoriji od 100 ljudi svako je u nečemu najbolji. Sad ajde pronađemo to. Jer ono što idemo kao poštovanje i interesovanje deca, super, treba se poštuju. Da li deca znaju šta ih interesuje? Mi treba da gradimo njihova interesovanja. Mi treba pravimo neke autentične situacije. Da koristimo i emocije. Jer kad pogledamo čega se mi sećamo u životu, koji se stvari sećamo? Sve stvari koje se sećamo iz detinjstva i mladosti su obojene emocijama. Jer deca su, osim toga što su bića igre, ona su bića ljubavi. Bez ljubavi dete može da umre. Ljubav, sad, mogu jednu pričicu da vam ispričam? Pošto sam radio sam i u vrtiću. Ja sam radio u vrtiću, u osnovnoj školi, na fakultetu. Jedino sam srednju preskočio, tu nisam radio. Jel vam nedostaje srednje malo? Sada kažu da je srednja ozbiljna bitka. Ja bih bio ozbiljan problem u toj školi. Ne, recimo, koliko su deca bića ljubavi? Kad se dete rodi,
E sada, imaju ono što naši savjetuju, kaže ono, pusti dete da plače, neka razvija pluća, nemoj da vaspitava dete tebe, vaspitava i ti njega. I sada, kad bi smo mogli dečije misli da prevedemo na srpski, kako to izgleda? Ja plačem, mame, tate nema, gotov sam, ja umirem. Znači, to je stres. A ima ono, ja plačem, mama i tata su došli, zagrlili me, kreće hormon sreće, znači, ja mogu sve. Znači, tu počnemo, gradimo sigurnost u dete, sigurnost u sebe. Gde ima istraživanje neko u Americi gde u jednom zatvoru 90% osuđenika su bili emocionalno zapostavljani u periodu do treće godine. Gde, recimo, u tom vrtiću deca 3 godine i nešto su imali, sve, igram se ja s njima i kažem, ajde da imamo šta može da leti, a da nije ptica. E sad oni, kaže, može leti avion, može da leti, ne znam, buba, leptirić. I devojčica jedna, doterana, kao princeza, ona sedi, ono 3 godine, ona je damica. Znači, ona sedi, znači, doterana, kikice, tu su mašnice, ono, karnerčići oko vrata. Kaže, može da leti moja mama. Kažem, kako može tvoja mama da leti? Kaže, moja mama je gore na nebu i ona mene gleda po ceo dan i pazi da li sam dobra i ona mene posmatra i voli po ceo dan. Ona je to sa takvim ponosom rekla. Gde je u tom periodu, 3 godine, klinci će neka deca, znači ne možemo kažemo da je pravilo, ali mnoga deca će lakše da podnesu smrt roditelja nego razvod. Jer kad se razvedu, on mene više ne voli. A nju mama gleda po ceo dan. Ona tako je rekla da su druga deca ono, zavidela jer nju mama voli po ceo dan. Njihove mame idu na posao, kuvaju, a njena mama samo nju gleda. A, gde klinci, znači ono, ljubav, to je nešto što gradi deco. E sada, to su stvari ono što moramo od detinjstva, znači da promenimo prvo u porodici, treba savjetovalište za porodicu, treba moje kolege koje pišu naučne radove koje niko ne čita, treba da počnu se bave edukacijom ovog naroda. Ovaj narod to voli. Mi traže ljudi informacije. Jedno sam držao roditeljski sastanak u vrtiću, u polasku, u školu. 4 sata sam pričao sa roditeljima. Oni su tražili da... 4 sata, samo jedan tata izašao koji je žurio na posao neki. Znači, 4 sata su... Ali to je aktivno bilo. Znači, ljudi to traže. I sada, pošto i moje kolege pišu naučne radove koje niko ne čita, na njihova mesta dolaze neki obskurni likovi, neki estradni pedagozi koji prosipaju demagogiju i koji opet dodatno lažu ovaj narod i zavrću im umove, spinuju im umove, gde promovišu neke negativne stvari. Ne znam, ja sam, izlazili su moji tekstovi u nekim rumunskim novinama u Pančevu, neka moja studentkinja koja je radila tu, pa izlazili su moje knjige, pitala me da li može iz knjige da tekstove neke lekcije da objavljuju novinama. Kažu slobodno. I umjesto da budem pohvaljen, kaže mi jedna koleginica, Bože, u novinama. Kao da je to nešto ono... ispod časti. ispod časti. Gde je ono, ta uobraženost, kao što smo ono, 88. Pustili horde ove nacionalista palanačkog tipa da preuzmu zemlju, tako i uobraženost ljudi koji znaju dovodi od toga da narod truju oni koji ne znaju. Ali kaže ono, ako mi pamet, ako, ne mislim, ne govorimo o sebi, ali naravno. Kaže, ako mi pametni čutimo, samo će se budale čuti. Jel postoji pitanje na koje niste umeli da odgovorite? Pre enciklopedije, pre internet? A, otkrili ste. mislim, morala sam to da vas pitam. I koliko godina je dugo trajala ta vaša igra? To je trajalo godinu dana igra. Da, to je bio... Klinci su bili 4. razred. Aha. Da li 3. ili 4., nisam siguran sada. I tako padne meni neka ideja na pamet i odmah je sprovedem. Uh-huh. Tako je bilo i ovdje kad sam bio direktor, samo što sam imao nastavnike koji su me pratili, pa zato to se bilo uspješno. Kako sad? Ne znam. ne znam. ali je bilo, recimo, ja njih pitam, kažem, ja vas pitam 5 dana, posljednji čas u nedelji pitate vi mene. I onda sam im dao jednu kartonsku kutiju, napravio sam kao otvor gdje će da ubacuju ceduljice sa pitanjima i onda su oni pitali mene petkom, posljednji čas. I onda ja otvorim tu kutiju, čitam pitanje, odgovaram dok se nisu izbezobrazili.
pa su uzeli da čite enciklopedije. Ali to je dobro. Kad bi oni čitali enciklopedije, da nije bilo tog izazova. Pa da sam im naredio, ne bi hteli, ali ovako su svi hteli. Jesu bila pametna pitanja? Pa ja nisam znao da odgovorim. A jesu bila sva ta pitanja koja su se našla u toj kutiji? Uglavnom su bila pitanja koja su vezana za nastavu, za gradivo. I onda su bila pitanja ta iz enciklopedije i sad jedan od te dvojice koji te postavio ta pitanja, on je sada profesor na Šumarskom fakultetu. Ovaj drugi je profesor na arhitektonskom. Koliko u stvari generacija ste vi izveli kad pogledate sada? To je ono što ne mogu sebi da oprostim, što nisam ni jednu generaciju celu. Znači, ili sam počinjao od drugog razreda, ili sam ih ostavljao u trećem razredu iz raznih razloga. Jer nekako sam dozvolio sebi da... Kad sam bio klinac, pročitao sam negdje da se odluka donosi za 11 sekundi. I onda sam ja to utuvio sebi u glavu da moram u roku 11 sekundi odnesem odluku, jer sve preko tog vremena nije odluka, nego je zaključak. I onda sam kroz život išao tako. Život mi je određivalo tih 11 sekundi. Tako sam, ne znam, evo i ovdje u ovoj školi sam radio kao učitelj i dobio sam ponudu za neki posao 11 sekundi i dao sam otkaz. Škola u kojoj sam radio pre, bila je šansa da pređem u ovu 11 sekundi, dam otkaz. Bio sam direktor ovdje, tek izabran u trećem mandatu. Javila mi se šansa da pređem u visoku školu. Sad razmišljam šta da radim i sad to je bila moj guru, jedna defektolog u ovoj školi koja meni kaže šta bi radio stari Goran? Kažem, stari Goran bi donio odluku za 11 sekundi. Kaže, pa ide. I onda sam otišao u Vršac. Jer zamišljate ljude koji nas vode, koji su najodgovorniji za ono što se zove naša budućnost, jer zamišljate da prvo donose odluku za 11 sekundi, drugo da imaju... Ja mislim da su oni doneli odluku pre tih 11 sekundi. Nisu ni čekali. Nisu čekali. Nisu ni razmislili. Da, da, da. A dakle, onda, da li zamišljate bilo koga od tih ljudi koji sada sede, otvorili su kutiju sa jednim malim prorezom i čekaju da neki građani ove zemlje ubacuju ceduljice. A da će onda oni jednog petka, ne da Bože svakog petka, umeti da odgovore na svako naše pitanje. Mogu li odgovor da bude u duhu vaše emisije? Da sam ja neko. Neko bi radio kao grobar još uvek. Neko bi radio u pošti. Neko bi radio u kiosku. Ne bi bili na vlasti. Ne mislim na sadašnju, nego neko bi bio psiholog u školi. Znači, na prethodnih 30 godina. Izuzev jednog čoveka. Kog smo ubili. Hvala vam najlepše. Bilo mi zadovoljstvo. A kad ćemo počnemo snimati?